ćeš mi isto objasniti kako ide, baš mi zanima. Do sad nisam imala prilike da probam. Sa nama je Dejan Stanković iz Vlasotinca, a poznatiji kao lični harlekin, bar tako kaže na Instagramu. Tvoj profil gde ima mnogo dobre hrane i dobrih fotografija iste. E, sada, donao se nam i napravit ćeš nam, iskreno, kad sam gledala Instagram profil, nisam znala zašto bi se odlučila, pa hajde, ti si predložio ovaj put da bude ovo, mada obećao si mi sve ostalom da će biti kasnije. Naravno, da. Šta je to što sada praviš? Sada ćemo praviti kićenke sa sulcom od dunja, sa poparenim orasima, a ovaj, pošto je testo fantastično, jedan deo ćemo puniti i da budu kao slane, sa šunkom i kačkavaljem. Znači, suština je u tom testu, u stvari. Suština je u testu, da. Da. I obliku. I obliku, da. Sad ću pokazati kako se tačno to... Hajde. Kako se to mota. Za početak nam je potrebno brašno. Dobro. Znači, otprilike nekih 700 grama brašna je potrebno za otprilike 25 komada, sad zavisi koliko će tačno... Dobro. Koje su veličine. Znači, ide brašno. Je li bito koje brašno? Pa, u suštini nije. Ja sam čak jednom pokušavao i da pravim sa speltinim brašnom, kao neka zdravija varijanta, i isto ispalo super. Dobro, jel? Da, odlično. Tako da, eto, nije... Ostavit ćemo malo za... doterivanje posle gustine, jer je jako bitna sama gustina tog testa. U brašnu dalje ide jedna kašičica soli. Znači, u suštini, od 750 grama većinu si stavio, samo si malo ostalo. Malo je ostalo, da. U testu ide jedno jaje. Jedno celo. Jedno celo jaje, da. Ovo drugo će nam trebati malo kasnije. I ide ovako malo ovog maslaca. Ono će se posle umestiti tako da nije potrebno da se razgreva pre... Pre nego što stavimo. Pre nego što stavimo. Ali koliko se stavi otprilike maslaca? Otprilike nekih 30 grama. S tim što može nekih 50 ml ulja ovog suncokretovog ili margarina čak. Šta god bude bilo u kuhinji. Samo mi je potrebno uvroz. Ali dobro, poslijem da je sa maslacem naj... Da. Ukusnije, dobro. U zagrijeno mleko je sad, ja kad objašnjavam prijateljima ili na Instagramu kad me pitaju za testom, mleko treba da bude toplo kao kad se sprema deci, znači ne sme da bude previše... Onda znam. Eto, znači ne sme da bude previše vruće, ali ne sme da bude ni hladno, jer ni u jednom ni u drugom slučaju kvasac neće raditi. Aha. Da. U mleko je jedna kašika šećera. Dobro. Sad ja stavim novu količinu i ide otprilike jedna kockica kvasca, znači to je 40 grama svežeg kvasca ili kesica i po suvog kvasca. Znači kesica i po, dobro. Kesica i po. Koliko mleka ima ovde? Ovde ima 350 ml mleka. 350. I, što je jako bitno, kašika brašna. Isto ide unutra. Isto ide unutra. Tako. Viš, svako ima svoj način kako kvasac pravi, ali rekao si da ovo testo u stvari... za sve jako lepo i da je meko i da je divno. Jedva čekam da probam. Naravno da su već pripremljene u rerni. Da, u rerni nas čekaju. Ove, šta ja radim? Na toplo mesto može da postoji malo. Znači, otprilike se vidi kvasac počne da radi. Ljudi koji rade sa testom, koji su se susretali sa kvascem, znaju. Znači, kvasac radi. Dobro. Za to vreme meni je potrebna samo još jedna kašika. Za to vreme ćemo mi malo ovo da pripremimo. Je li posle ide rukama, prepostavljam? Da, da. Dobro. Mora rukama jer može i kašikom, ali ja mislim da to rade samo oni koji su baš veliki profesionalci. Iz razloga što se kašikom ne može oceniti sama gustina testa. Jasno. Mislim da baš profesionalci rade rukama. Ja volim rukama, volim i testo. I kad se mesi testo, ja zbog toga vrlo često recimo u kući pravim burek iz razloga što je testo za burek potrebno baš dosta umoriti. Kad utrni rame, onda se skloni sve i lupamo o radnu površinu 50-ak puta. Pa ti onda stvari ne moraš na trening da ideš. Uzmeš i lupaš testo i... Pa, burek je baš kaloričan, ne bih ja... Ne, mislim, imaš dovoljno fizičkih vežbi da ga praviš, to mislim. Da, da. Mi nećemo čekati sad svih 10-ak minuta, ali na toplom mestu 10-ak minuta i ovaj... Naraste jednostavno, da. Kvasac naraste, da, baš skoro bi popunilo ovaj deo, ali ćemo sad sve to
uliti u brašno. Evo ga. To već bude, već se vidi ovaj kako. Dobro. Kako u Vlasotincu? Šta ima? U Vlasotincu? U Vlasotincu je lepo jedino zimi i leti. Imamo predivnu reku i onda to leti bude... bude baš onako sa kafićima i sa relativno bogatim noćnim životom, obzirom da je Vlasotince baš na jugu Srbije, da i nije baš ovaj, za mlade. Ali ovaj, lepo se živi, nije tako strašno. I rekao si i zimi, zato što je valjda kad padne sneg. Kad padne sneg, isto je lepo, da. Vlasotince inače u maloj kotlini. Treba pomoć? Hvala ti. Ovaj, Vlasotince u maloj kotlini, tako da zimi nema onog vetra koji imate vi ovde u Beogradu. Da znaš to, da... To sam i mogao sam. Evo ga. Tako. Znači, kod testa. Dobro. Kao što sam rekao da je za burek potrebno da se testo ne umori, tako je bitno da je i ovo testo odmorno. Znači, nema nekog preteranog mešanja. Bukvalno, kad počne da se odlepljuje sa prsta i sa činije, umešeno je. Ovo mi je sjajno. U poslednje vreme često čujem tako za testa i za razne stvari. Odmorno, umorilo se, došlo je, otišlo je. Da. Zanimljivo mi je to skroz. Dakle, ne umaramo mnogo testo. Ne umaramo mnogo testo. Vidi si samo, evo, već je počelo polako da se odlepljuje sa ove činije. Ili što bi rekli danas u žargonu, ne smaramo ga. Da, da, može i tako da se kaže. Da, dobro. Hoćeš da probaš? Hoću. Zanima me kako je. Rekao si da je jako, jako lijepo testo. Jeste, meko, divno. Testo je mekano kao duš. Odmorno, nismo ga smorili. Nismo ga smorili. Ja uvek malo ovako samo... brašno, da bi kasnije lepše izašlo iz posude. Okej. I to ćemo mi ostaviti na nekom toplom mestu. Otprilike bi trebalo nekih desetak minuta da stoji na... Desetak. Na nekom toplom mestu, pored radijatora ili pored uključene rerne, ako se nešto već spremalo. Dobro. Da bi se skratio taj proces koji se unutra odvija zbog kvasca. Kvasca. Mi to sad nećemo čekati, jel tako? Tako je. Vi hoćete, naravno, kad pravite. Da. A inače... tako je 10 minuta potrebno. Mi sada, kao što smo rekli, nećemo, ali prekrije se i stavi na toplo mesto. Tako je. Dobro. Treba ti ovde neko brašno? Vrlo malo. Vrlo malo. Pa to je taman ovo što smo ostavili u rezervi. Da. I nakon 10 minuta, šalim se, nije prošlo. Tap, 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 tap. Bilo bi veće da jeste. Bilo bi veće, pa ovo bukvalno bi došlo do... Ispunilo bi ovu posudu. Ovako. Znači sad, čisto da se ne bi lepilo za radnu površinu. Jasno. To bude sve oko. Lagano. Još samo malo. Se premesi. Da, čisto da bi se sve to... sjedinilo. Testo je mekano. Kao duša. Kao duša, baš tako. Ja tako volim i da kažem za tebe. Evo ga. Inače, od ovog testa može da bude fantastična pogača. A, eto. Znači, samo se ispeče u stvari. Samo se ispeče bez nekog oblikovanja. Dobro. No, uvrtimo malo da bi se ovi krajevi zatvorili. I to je to. Sad pravimo... kićanke. Kićanke, da. Zanimljivo je u stvari kako se pletu te kićanke. U suštini se ne pletu, ali vidjet ćeš. Dobro, bolje. Nema potrebe se deli sa testo, ono, kida se mali deo. Dobro. Evo, možda mi pomogneš. Hoću. Je li dovoljan ovaj deo? Taj deo je za dve kićanke. Za dve kićanke, znači pola. Ovo? Odlično. To je dobro. Malo, sasvim malo brašna, samo da bismo mogli mi to da razvučemo. Evo, pratim. Ti možeš tu jednu, a ja samo da, pošto nam je mleko već uzavrelo... Dobro. Spremit ću ovde. Poparit ćemo orahe. Učinilo mi se da si rekao pokvarit ćemo. Poparit ćeš samo. Popa, da. Da znate. Inače, otprilike na nekih 100 grama mlevenih oraha, nekih 50 ml mleka. Dobro. Ali, to se radi, to se radi bukvalno od oka. Dobro. Iz razloga što se uliva pomalo mleko. Evo ga. Neka ga malo. Okej. Znači, samo je bitno da bude vruće mleko. Mleko,
Na samoj tački ključanja. Ok, i tu nema šećera uopšte? To je nema samo... šećera. Dobro. Nema šećera, jer šećer već imamo u ovom sulcu od dunje. Dobro. Evo ga. Ono bude kremasto. Mm-hmm. Evo ga. Kao fil lepi neki u stvari, dobro. Da. I tu su nam i dunje. Dunje je moje omiljeno voće. I baš ga često koristim. E sad, kako napraviti ovo? To je u suštini zimnica. Zimnica? Zimnica, da. Vidim da je narendana dunja. Da, narendana je dunja. Nema nekog posebnog recepta. Mi to pravimo kod kuće od oka. Znači, na nekih kilogram dunja ide kilogram šećera. Aha, narendani dunja. Narendanih dunja, očišćenih i narendanih, da. I to se kuva na nekoj tihoj vatri dobrih 2 sata. Dva i pol sata. U suštini to se vidi već kao i svako slatko kako ide. Vidim, imam već malo oraha unutra. Imam. Stavljaju se orasi ili limunova kora, ko šta voli. Dobro. Nema potrebe. Hvala. Nije baš bitno da li će da bude baš pravilan krug. Znači, to nema veze, ne moram da vodim računa. Ne moraš da vodiš računa, jer se to se fantastično mota kasnije. Evo, treba ti još, izvini. Ne, meni ne, nego čekam da bude. Treba i meni nožić onda. Da. Evo. Ovako, znači, ja nikad nisam... Uvijek ih brojim, jer mi se dešavalo da promašim, pa se to ne uplete lepo. Znači, pravimo 4 linijice. 4 linijice. 1, 2, 3, 4. Od pola na gore? Ja sam levoruk, pa je... A mogu ono s desne strane? Možeš, naravno. Ja nisam levoruk. 1, 2, 3... Još jedna, 4. Još jedna ovdje gore. 4, dobro. I sad pod pravim uglom idemo s ove strane. 1, 2, 3, 4. Odavde krenem? Da. 1, 2, 3... Možeš. Da rastegnem malo ovo. Nema potrebe, možeš. 4. Sad ćeš da vidiš zašto to nije... U suštini kvasac radi svoje i one dok stasavaju, to skoro sve budu iste, bez obzira da li su... Ok. Stavljamo popareni orehe. Na ovaj deo? Na ovaj gornji deo, da. I ovaj sulcu dunja. I dunjice preko? Dunjice preko, da. Meni se ranije dešavalo da ih pečem u plehu bez pek papira i onda dunja, bilo koje slatko... Čekaj, gdje si pošao? Eto, ja već... Po navici. Ja po navici, da. Ali na pek papiru kad se peku nije toliko opasno, ako isteku ne mogu da izgore. E, kaži sad. Sad ovaj donji deo, znači ovaj donji truglić. Truglić donji. Ide preko. Preko ovog? Da. Okej. I samo malo, da. Mi smo to... I to je zatvoreno. To je zatvoreno. Tu više nemamo. Sad... Sad pleteš ovako. Pleteš, da. Samo da, samo... Unakrsno, jedna ova. Unakrsno, da. Ja uvek krećem s leve strane, opet zbog... Dobro. Svako sa svoje. Da. E? I što slatko. E. I onda na kraju malo samo Sa strane ovako? Vrlo malo. Slatke su. Tvoje je još lepše. Nije, tvoje je lepše. Ali dobro. E, to su kičankice koje onda idu u pleh, jel' tako? Da. Sad ćemo napraviti jedno i slano punjanje. Može, evo. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Eto ga. I sad stavimo malo, prepostavljam. Prvo ide, šta ide prvo? Ja obično stavim prvo kečap. Aha, pošto pravimo neke kao pice. To je isto, deca to vole. Vrlo su interesantnog oblika i zbog toga oni... Mada tu možda može da se strpi neko povrće deci da se to... Tačno. Da im se uvali što ne mogu da jedu. Da. Podelit ćemo ovo. Može. Ovako, evo ja ću. Evo tebi jedno. Hvala. Kod tebe to malo više bude. I na kraju samo origana. Malo origana iznutra i sada preklapamo. Ajde da vidimo. Preko si ovako. Da. Nije ni toliko strašno ako pukne. Zato što svakako ide sad sve to preko. Da. Evo. Samo da se lepo to ukrsti. Levo, desno. Evo ga. Ide mi sada sve bolje i bolje. I čak mogu da ti kažem da je zabavno. Jest. Ja ih uvek brojim.
E, hajde da pokažemo i u plek da stavimo. Mislim, ovo malo što smo napravili, pa ćemo mi kasnije ostalo. Premazuješ nečim? Da, da. Za premazivanje, jer jako bitno se premažu da ne bi, jer one postoje nekih 15 minuta tako u pleku da odmore, jer smo ih, jel to, umorili sad. I kvasac normalno da radi... Vidi, Dejane, da ti kažem, uvoliko ni ja ne odmaram kod tvoje testa. Ja sam video na Instagramu sliku kao domaćica neka i leži sa sve keceljom leži tako u krevetu i kaže, u receptu piše odležati pola sata. Eto tako. Eto, meni treba. Taj meni recept treba. Odlično. Skoro svaki recept ima to... Odležati. Odležati neko vreme. Vidi, ta domaćica je to shvatila, izgleda jedina na pravi način. Jedina, da. Ja bih rekla. Dobro. Nakon što je odležalo, koliko si rekao? Pa nekih desetak minuta. 10-15 minuta. Ono, krenu već da rade. Dobro. U toku pečenja u rerni se one još uvek duju. Sada nam ne bi to testo pucalo, da bi bilo to baš lepo. Moramo ih premaziti nečim. Čime? Hajde. Ja koristim maslac, mada na početku meseca kad bude plata, to bude maslac, to bude šunka, to bude ludilo. E, već pred kraja meseca to bude margarin i te neke jeftinije. Okej. Znači imamo 30... Punjenja je sve manje unutra, jel? Da, da, bude samo testo. 30 grama rastopljenog maslaca. Ja ću staviti tu jedno celo jaje. Aha, u maslac, dobro. U maslac, da. I još malo mleka. Čini mi se da smo negde pripremili to mleko. Mleka, evo. Evo ga mleko. Znači, otprilike nekih 30 grama maslaca, 50 ml hladnog mleka i jedno jaje. I jedno jaje. I jedno jaje, da. Dobro. Evo ga. Samo da razvijemo i žumanac. Treba ti ovo za premazivanje? Treba, da. Spremne. A onda budu zlatkaste onako lepe. Budu zlatkaste, da. Dobiju i boju. Da, da. Izvoli. Hvala. Znači svaku ovako pomalo premažemo. Svaku pomalo. Jesmo upamtili koje su slatke, koje je slana? Ovo je slana. Pojma nemam. Ove su slane, a ove s moje strane su slatke. Slatke idu tako. Tako se peku. Da. Kod slanih ja volim još malo origanao. Preko. A preko. Da. Volim. Ove dve su ti slane. Te dve su slane. Da. Tamo da razaznaš kad izvadiš i... Da. Koje su koje? Koje su koje. Naravno, ovog testa, kao što si rekao, bude 25. Pa 25 skoro ispodno, da. Dobro. E, sad idu u redu. Na koliko se peku? Peku se 15 minuta na nekih 220 stepeni, sad zavisi od rerne. Jasno. Evo, mi smo spremili ovaj već pečen. Hvala! Sad su slane gotove, a kod slatkih ćemo samo to posuti šećerom u prahu. Aha. Da budu... Još slađe. Još slađe. Još lepše. Možemo ovako malo da ih izvadimo. Ušto su lepe. Evo, ove su sa nougat kremom. Koje? Evo, ove. Hoću da probam i ove sa dunjom. Hoću sve da probam. Evo, taman ti možeš da uzmeš i da presečeš. Recimo iznutra da se to lepo vidi. Na tanjiru. Dok ja probam. Izvoli. Još su meke, lepe. Mekane su, da. Kićanke. Kićanke. Pa liče tako na kićanke, na jelkice.